Kanal Rogoz dužine 580 metara биће уређен uređen ove godine. Radovi su obimni, vredni su više od 20 miliona dinara, a finansira ih Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije. Završetkom uređenja ovog kanala u romskom naselju, potoka Kavak i reke Bistrice, bit će sprečena opasnost od poplava u ovom delu grada. Već je pripremljen налог за nalog za izradu projekta od ušća reke potoka Kavak i Rogoza, do uliva u reku, u reku Bisticu. Dakle, to je jedan ogroman potez, veliki zahvat koji će tražiti u više delova da se radi, ali to je ono što ćemo možda narednih 4-5 godina, nadam se, završiti i urediti tako da daleko, daleko više smanjimo rizik od poplava. Uz redovno održavanje kanala planirano je i uređenje nekoliko vodotokova u Pirotu. Kostuska reka koja jeste evo postala problem već od ove godine. Uradit ćemo oko 150 metara od propusta za Gnjilan pa dole prema autoputu. Uradit ćemo e, u Pojskoj Ružani oko 330 metara jedan potes koji nije rađen nikada. Od, znači kada je urađen i posle toga nikad ništa nije rađeno, taj ćemo deo probiti oko 330 metara da, da se reka uliva u Nišavu. E, radit ćemo nešto, jedan manji potez na, na, na potoku Kavak, kod ulice Kavak. Reka Bistrica je najveći problem i kad se ona reši, rešili smo velike probleme, velike probleme na ovom potezu i delu grada. Sreten Savov, član gradskog veća, kaže da je sradnja sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije dobra i nada se da će uz njihovu finansijsku pomoć biti rešeni i drugi infrastrukturni problemi u gradu.